Pravi vam se neki kolač, ali svi izgledaju previše jednostavno. Vi želite neki zahtevniji, neki kreativniji, neki koji će opisati vašu sofisticiraniju stranu. Bez brige, ja imam pravi kolač za vas. I on se pravi ovako. U posudu sipamo 2 pudinga od vanile i malo mleka. A zatim u šerpu sipamo 8 kašika šećera, 750 ml mleka i odnesemo na vatru. Kad provri, sipamo puding i zakuvamo. Odmah nakon što smo skuvali puding, obložimo ga providnom folijom, kako nam se ne bi pravile grudvice, i ostavimo da se ohladi. Kad nam se fil ohladio, u posudu izmerimo 250 g margarina, 6 kašika šećera u prahu, a zatim fil. I sve to umutimo. 2 male kutije piškota umačemo u mleko i ređemo po 3 u širini i 4 u dužini. A zatim nanosimo malo manje od polovine fila, ostavimo 100 g za kasnije i poravnamo. Preko fila poređamo kolutove banane, isto u 3 reda. Biće vam potrebno oko 4 banana za ceo kolač. Onda premažemo preko banana onih 100 g fila što smo ostavili. Zatim ređemo piškote, ali sad u 2 reda. Premažemo filom, opet malo manje od polovine. Poređamo banane. Preko banana premažemo fil što smo ostavili. Preko fila poređamo samo jedan red piškota, preko njih premažemo ostatak fila. Oblikujemo ceo kolač da bude bregast. I ostavimo da se ohladi. Kad se kolač ohladio, izmerimo 500 ml slatke pavlake. Izmutimo, ali da nije previše tvrda. I premažemo kolač. Premažemo ga isto tako da bude bregast. Možemo da napravimo neku malu dekoraciju, a zatim ostavimo da se ohladi. I to je to, naš kolač je gotov. Ako ste uživali, lajkujte i subscribeujte, a mi se vidimo narednog puta.